Ajmo sad jedan mali izazov. Vidi, 5 evra. Da? Može biti tvoje, ali moraš da ga nađeš. Pa ovo je lako. Sad ćemo da vidimo da li je lako ili nije lako. Mešam, i dalje mešam, pa mešam. Samo se ti smeji. Samo se ti smeji. Idemo do lakše. Uopšte neće biti smešno. Čik pogodi. Pa ovo je logično. Što se zadnji smeje? Najslađe se smeje. Šta? Čestitam, zaradio si 5 evra. Mogao si da zaradiš ovo. Ništa. Da li je moguće? Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte se i pokažite prijateljima. Zdravo!